Vedemo se kipa, sutra se vidimo. Ajde. Brate, ome zbuno se. Drž se ko ja. Ali puno mi je ljepša soba od kad Juke nema. A ne. Mir, miriši sve, gledaj ovo. Nema hrkanja, nema svega. Nema ničega, nema. A da. Jesmo li sve uzeli? Ti ćeš skinut cipele, Bož ćeš po kamenju trčet večeras. Ovo jedva čekam. Hoću da krvavim nogama. Pa kojiš, meni je drago, ja ću, šta je? Ja nisam fake, razumiješ? A žao mi je. Moje rane su stvarne, nisam ja kon, nacitana karikatura. Pojedi ih za doručak i pojedi, Bože. Idemo, Bratko. Ajde. Amigo, neki. Ajde. Ajde.